Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji Arena Sport televizije. Reprezentacija Bosne i Hercegovine nažalost nije uspjela kroz kvalifikacije da dođe do Eura, no šanse nisu izgubljene s obzirom da pred nama je baraž, pred nama je duel protiv Ukrajine i utakmica koja nas može približiti Euru i naravno da po prvi put u historiji i naša selekcija nađe se među najboljim selekcijama Evrope. Sa mnom u društvu selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, gospodin Savo Milošević. Gospodine Milošević, hvala vam za izdvojeno vrijeme i hvala što govorite za Arena Sport. Hvala vam na pozivu. Pozdrav za vas, za vaše gledaoce. Kako je raspoloženje, atmosfera generalno, evo, kod vas lično pred ovu najbitniju utakmicu, trenutno pred reprezentaciju? Pa dosta dobro. Dosta dobro. Mi smo već, deo stručnog štaba se već okupio ovdje. Sa puno energije, glupo bi bilo da bude drugačije, praktično više od dva mjeseca ne radimo ništa, suštinski praktično, tako da jedva čekamo, a u nekim razgovorima sa većinom igrača mislim da i oni jedva čekaju da dođu, tako da je stanje dosta dobro, sa puno energije i ostalo još to jedno kolo koje treba, po jednu utakmicu koju moraju da odigraju svi momci i samo eto, ta jedna mala želja da još svi prođu to bez neke eventualne povrede. Eventualno, kad se to desi da dođu svi zdravi, onda ćemo zaista biti, možemo kažem, sa fenomenalnom energijom. Osjećate li pritisak možda? Bitna utakmica, najbitnija trenutno. Pa ja lično ne još uvek, a trudit ću se i da i kad momci dođu da i sa njih skinem koliko je moguće tog pritiska koji je sve prisutan i stalan kad igra reprezentacija bez obzira na važnost utakmice, taj pritisak postoji, a u ovoj situaciji on će biti još veći. Potrebno nam je da ekipa i momci koji izađu na teren imaju maksimalnu koncentraciju 90 minuta i fokus na ono što treba da rade i poželjno je da koliko god je moguće skinemo taj psihološki pritisak da bi upravo mogli momci sve to da odrade. Jako je bitno da u ovoj situaciji mislim da nećemo morati da trošimo vreme na motiv. Jer je evidentno i ono što sam kroz razgovore shvatio je da momci jedva čekaju da dođu i da su apsolutno svesni važnosti ove dve utakmice, a i onoga što mogu one da im donesu. Tako da, ajde, da taj onda jedan deo uopšte ne moramo, čak možda ću morati malo i da ih spuštam, ako tako može da se kaže, jer će biti sigurno motivisani preko svojih granica. S obzirom da niste dugo na klupi reprezentacije Bosne i Hercegovine, generalno što se trenerskog posla tiče, evo i vi ste istekli važnost utakmice, ja sam spomenuo, je li ovo najvažnija utakmica u vašoj karijeri, barem do sada? Ako pričamo trenerski, da, sigurno. Sigurno, mislim, ja sam neko koji je imao tu privilegiju da budem deo velikih tih takmičenja igrački dok sam igrao fudbal i znam koliko je to teško ostvariti i kakav je to, kakva su to takmičenja i kakav je to prestiž i koliko je bitno biti, pojaviti se na tim velikim takmičenjima, bilo da je evropsko ili svjetsko prvenstvo. I s te prizme gledano, jasno mi je koliko ovo može da bude bitno. Ne samo za ove momke i za ovu sad reprezentaciju, nego uopšte za fudbal u Bosni i Hercegovini. To može da bude jedan ogroman stimulans, jedan vetar u leđa. Znamo da je ovdje svaka pozitivna priča kada je u pitanju fudbal, ne samo fudbal, jako bitna. A ovakva jedna stvar može zaista puno da znači. To je nešto što pokušavam da objasnim i momcima. Prvo, oni treba da imaju i svoj lični interes, svoju ličnu afirmaciju odlaskom na evropsko prvenstvo, ali isto tako moraju budu svjesni koliko to može da donese generalno fudbalu u Bosni i Hercegovini. Mislim da su toga svjesni. Mi naravno okolo, vjerojatno malo više, jer svi mi smo praktično bivši fudbaleri i jasno nam je koja je važnost ovih utakmica. Ali mislim da su u ovoj situaciji momci svjesni toga šta donose ove dve utakmice. Bili ste kao igrač na Euru, sada postoji šansa kao trener da odete, da se zatvori jedan krug.
i lični. To bi za, da, pa dobro, da, mada zaista bez neke lažne skromnosti ili nekakvog foliranja, najmanje u ovoj situaciji razmišljamo o sebi, zaista mislim da bi jedan dobar rezultat iz ovih utakmica i odlazak na Evropsku mnogo značio i narodu, mnogo značio za bosanski fudbal, na kraju i najbitnije novim momcima. Većina tih momaka će biti u kvalifikacijama od septembra novim i u narednih 6-7-8 godina oni će predstavljati neki stup buduće reprezentacije. Znači, jedan pozitivan rezultat bi mnogo značio kad uzmemo sve to u obzir. Tako da mislim da su svi toga svjesni. Sad moramo da nađemo najbolji mogući način da ove dve utakmice odradimo, da to i ostvarimo na terenu. Kakva je forma trenutno reprezentativaca? Koliko možete i stižete pratiti sve jednog reprezentativca i ono što pruža u klubu? Pa nešto smo gledali uživo, bilo je priča o tome, da se ne ponavljam, ali dosta smo u mogućnosti da gledamo. Hvala Bogu, danas je tehnologija takva i moguće je pratiti razna prvenstva iz raznih delova Evrope i sveta, tako da je lako doći do utakmica, odnosno do toga da pogledate utakmice praktično svih igrača, potencijalnih kandidata. I ono što je evidentno, mislim da to nije samo moje zapažanje, svi koji iole prate naše reprezentativce, jeste da većina igra pre svega u svojim klubovima standardno, a onda i da jedan dobar deo igra zaista na ozbiljnom nivou, što samo može da raduje. E sad, na nama je da konačno uspemo u ove dve utakmice, da to što oni rade u klubovima probamo da prebacimo je ovde. To je jedna od najvećih, između ostalog, zamerki i vas iz medija i navijača sa pravom, da često na ovim okupljanjima i utakmicama za reprezentaciju ne daju ono što daju u klubovima. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Je li to istina? Pa to jeste istina kad vi pogledate suštinski kvalitet, ali i postoji razlog konkretan. Ja sam to sad do kraja sam mogao da apsolviram. Kad sam stekao uvid na osnovu ovih svih utakmica koje sam gledao njih po klubovima, što uživo, što na televiziji, onda sam došao do toga, u stvari, na koji način oni igraju u svojim klubovima, po ovim sistemima, u kom modelu igre, njihove navike u klubovima, da biste očekivali od njih da oni isto tako igraju ovde ili da sličan kvalitet daju ovde, morate nekako da nađete način da im obezbedite sličnu ili istu poziciju u reprezentaciji. I to je nešto što, čime sam se najviše bavio ja i moj stručni štab, da nađemo neki model igre koji će biti najpribližniji većini igrača u odnosu na ono što oni igraju u svojim klubovima. I to je ključ, jer ako uspemo u tome, verujem da ćemo uspeti, pripremljeno je već praktično sve, mislim da će se igračima dopasti ono što smo pripremili, jer će videti da je za većinu pripremljeno ono što oni zaista zapravo igraju u klubovima. E, kad to obezbedimo, onda zaista možemo da im tražimo i da očekujemo da će oni zaista da budu produktivni. Ja nijednog momenta ne govorim da oni nisu hteli za reprezentaciju, da nisu imali motivi, da to zaista nije istina. Ako to neko misli, zaista nije. Ovi momci su dobri i zaista žele. Ali jedna je stvar želete, druga je stvar moći nešto uraditi na terenu. A da bi mogli ono što mi očekujemo ili ono što oni zaista mogu, moramo ove stvari nekako da nađemo način da im obezbedimo kroz taktiku, taktičke zamisli, kroz neke taktičke detalje, model igre, da on bude takav da se oni osjećaju zaista komotno na pozicijama kojim igramo i u reprezentaciji. Napravili ste određene promjene na spisku koji ste objavili za ove utakmice baraža. Jedno novo ime, onako posebno se istaklo, Denis Huseinbašić. Koliko ste vi bili uključeni u sve te pregovore oko njegovog dolaska u reprezentaciju Bosne i Hercegovine, koliko znate svu tu priču oko njega? Uvek sam u sve uključen kao selektor, negde manje, negde više. Meni je pre svega drago što smo uspjeli papirologiju da završimo, uvek ta administracija komplikovana. Često, više puta sam već ponavljao da ima mnogo igrača koji vode poreklo sa ovih prostora po Evropi i svetu
ali da oni nemaju svi kvalitet da igraju za bosansko-hercegovačku reprezentaciju. Onih, ona nekolicina koja ima kvalitet, koja može nešto da donese dodatno na ovo već što imamo, za to se moraš boriti. U svakom momentu to je neki posao koji je treba da bude konstantan, bez obzira da li sam ja tu i koliko ću biti, posao i direktora i administracije u Savezu i selektora. I taj posao je konstantan. I ja dok sam tu ću zaista taj posao raditi ne samo oko jednog igrača, nego oko svih za koje smo iz neke dugoročne analize shvatili da imaju kvalitet, da mogu. Nije samo Hosein Bašić, bavili smo se još dvojicom, trojicom igrača za koje mi mislimo da zaista treba da ne bi o imenima. Ostavili smo tu priču za posle ovog baraža. Ja nisam i nismo hteli mnogo ni da rotiramo, a i nemamo više prostora. Probali smo šta smo hteli na prethodnim utakmicama, bez obzira na rezultate. Ja spreman i da negde platimo glavom na loše rezultate, ali da vidimo šta imamo u ovom momentu i šta je to najbolje što ćemo imati za baraž. A ovo je neka priča koja je da uporedo i koja je konstanta. To je i nije laka iz ugla Bosne i Hercegovine. Bosna ovde ima prvi problem, Srbija, Hrvatska, igrači sa tih prostora prvo gledaju da igraju tamo. Po Evropi je vrlo slična situacija. Ukoliko je momak rođen u Švedskoj, on će prvo gledati vjerojatno da igra tamo. Jesu tako da je to kao nekako svezane ruke, evo, baš zbog te činjenice. Pričali smo dosta, ja uvek mogu da kažem svoje mišljenje, to sam između ostalog i rekao već više puta i ljudima iz Saveza. Kada procjenimo da je neko kvalitet, mi zaista moramo nastupimo iskreno i da pokažemo maksimalno interesovanje, pa čak i do neke granice da molimo. Ali sve mora da ima svoje granice i ukoliko shvatimo jednog momenta da taj ili ti neki ljudi trguju sa tim stvarima, treba se odreknemo toga. Za reprezentaciju treba da igraju momci koji su zaista spremni 100% da daju sebe i da im je to i čast i privilegija, a ne nekakav interes. Interes mogu da ostvaruju u svojim klubovima ili tamo gde igraju, a ovo je nešto sasvim drugo. Dakle, mora da postoji borba jedna do krajnjih granica za svakog igrača za kog smo procenili da ima kvaliteta, ali i to mora da ima neku granicu do koje nekoga i molite i pokušavate da ubedite. Preko toga sve gubi smisao. Ja ne bih sad pred ovaj baraž pričao i o nekim detaljima, narošalo s negativnim sa nekim igračima koje smo imali. Ja sam rekao ljudima iz Saveza, prekidajte to odmah. Nemojte da ulazimo kako god oni mislili. Bosanski Savez jedan ne treba da se spusti na jedan nivo da nekog preklinje ili da dođe u situaciju da bude ucenjen od strane nekog igrača ili njegovog menadžera ili bilo koga sa te strane. Savez ne sme i mi ne smemo da dozvolimo da bilo ko ucenjuje i trguje sa interesima Saveza. Tako da, eto, to je neka borba koja ide upored, bez obzira na ovaj baraž, ona će biti konstanta i u budućnosti i to jeste borba. Naravno, mora da se uključe svi resursi i da se konstantno boriš za igrače. Nema drugog rešenja. Spomenuli ste nekako i onako kratko možda i odgovorili na ovo moje naredno pitanje, pa neću puno insistirati na odgovor. Ima li istine Svetozar Marković priča o bitnim Partizanima? Mediji u Srbiji su prenijeli da je interesant. Na spisku ima dosta igrača, između ostalog je i Sveta. To ne bi zaista o detaljima. Dogovor je i nas unutar Saveza da pred sad ove baraž utakmice ne pričamo individualno o igračima. Hosein Bašić je završen, ali rekao sam već malo pre, ima još igrača za koje mislimo da treba odmah posle ovog baraža krenuti u neku inicijativu da se to završi i privede kraju. Tako da to je što mogu u ovom momentu da kažem. Ne bih sad pričao individualno i posvećivao pažnju tom segmentu uglavnom, najava je da ćemo posle baraža imati moguće novih imena. Apsolutno da. O imenima ćemo nekako, kad završi ove utakmice, nadamo se pozitivno za našu reprezentaciju. Spomenuli smo Hosein Bašića. Može li uskočiti u startnih 11? Kakav je trenutno
kad dođe na okupljanje, naravno, bit će tu par treninga, ali kvalitet je Liga Petice? Neću da vam odgovorim na to pitanje, da budem skroz iskren. Ne zato što nešto krijem, nego je prosto glupo da otkrivamo karte, pa pre svega zbog protivnika. Da. Neko oni malo razmišljaju o nama, ne moramo baš sve da im damo. Lagano ćemo nekako ući u ovu temu Ukrajine, da se dotaknemo i navijača. Podrška je jako bitna. Čini se da u ovih proteklih dana, u proteklom periodu, stvara se ponovo sinergija reprezentacije navijači i da bi reprezentacija mogla imati apsolutnu podršku u Zenici stadion i rasprodati karte, rasprodati. Koliko je to vama bitno i generalno samoj reprezentaciji? To je mnogo bitan parametar. Mnogo zaista bitan. Govori opet o tome da je fudbal jedna stvar koja ima neku posebnu težinu i da ljudi na ovim prostorima zaista vole fudbal. I bez obzira na sve to što se izdešavalo, na rezultate, na negativne stvari koje su se desile u prethodnih godinu, dve dana, narod opet uspeva da stavi po strani iza sebe i da pokazuje da je opet spreman da da podršku. I to je još jedna obaveza više. I o tome ću pričati i sa momcima, mada mislim da su svesni. Jer je opet jako velika stvar iz jedne kvalifikacije koje su bile poražavajuće, zaista rezultatski, da opet dođete u situaciju da imate podršku od ljudi, jeste jedna velika obaveza. Pre svega velika obaveza da na terenu damo svoj maksimum, 90 minuta, pa i preko maksimuma. Ni to nije garancija rezultata, ali ja sam ubeđen i to je moje iskustvo, evo imam ga profesionalno skoro 35 godina, znam uvek kada smo dali svoj maksimum na terenu, to su ljudi prepoznali bez obzira na rezultat. Koliko god mi ovde na ovim prostorima insistirali na rezultatu i koliko god nekad i doživljavali razočarenja rezultatska, ali uvek kada je na terenu sve bilo 100%, to su ljudi videli. I to ne može da se sakrije. I glavni naš cilj, a i momaka na terenu, mora da bude to. Zašto je još bitna ta podrška? Ovo su utakmice u kojima će rešavati detalje, u kojima sve bitno, ta podrška, taj vetar, domaći teren, meni su čak i zamerili što ističem to stalno, ali ja ne znam veću prednost u sportu nego domaći teren. Bilo koje ekipe, bilo gde na svetu, u bilo kom sportu. To je prosto tako i to moramo i trebamo da maksimalno da iskoristimo koliko možemo. Da bi imali taj domaći teren, odnosno prednost još veću, trebaju nam pune tribine, i podršku, vetar u leđa. Eto, to ćemo sigurno imati, bar za početak utakmice. I to sve moramo da iskoristimo maksimalno na terenu. Sve ono drugo što ćemo raditi i što će momci raditi na terenu, ovo je jako bitno. Ali evo, još jedan pokazatelj, ja stvarno ističem, najdraže bi od svega bi mi bilo da napravim taj rezultat, jer to zaslužuje narod ovde. Sa ovolikim strpljenjem koje imam za ovu ekipu, zaista ponajviše zbog navijača. Nije ovo nikakvo dodvoravanje nikome. To je prosto tako. Na kraju krajeva reprezentacija jeste reprezentacija naroda. I mi igramo i borimo se za narod u ovoj priči. Tako je sa svakom reprezentacijom. To je bar jasno. Klubovi već imaju jednu potpuno drugačiju prizmu, ali ovo jeste ekipa naroda. Suštinski bi mi najdraže bilo da ovo sve uradimo pozitivno, da izađe na dobro, upravo zbog tih ljudi koji najviše žive za taj tim. Selekcija Ukrajine, kakav je bio skauting, koliko je poznanica, nepoznanica i odakle nam nekako prijeti najveća opasnost što se tiče Ukrajine? Nije teško bilo odmah, moram da kažem, analizirati Ukrajinu. Prvo, nije ekipa koja je nepoznata, generalno, u nekim evropskim okvirima. Drugo, to je ekipa sa kojom je i Bosna igrala, da kažemo, relativno skoro. Dakle, ima i to iskustvo direktnog, što je nekad i najbitnije, odnosno najrealnija analiza je ta kada imate mečeve vi direktno sa tom ekipom. Dođe se do najbolje analize. Tako da sama analiza Ukrajine nije bila teška za nas iz stručnog štaba. A onda i individualno svima je jasno da imaju zaista pojedince koji igraju na kraju krajeva u velikim i bitnim, jakim evropskim klubovima. Tako da analiza Ukrajine nije bila teška. Ne bih sad o detaljima, jer i to moram da sačuvam.
za neku taktiku i za momke, ali eto da kažemo da je to ekipa koja da ima zaista fenomenalne pojedinice, ali oni nekako uspevaju delom i da od tih pojedinaca naprave i dobar tim, što nama na ovim prostorima često nije uspevalo i gde smo najviše imali problema da od tih dobrih individualaca napravimo nešto što je homogen tim. Oni uspevaju u tome bez obzira na individualni kvalitet i to je u stvari najveća snaga ove ekipe. Pored toga, naravno, imaju i pojedince koji su u stanju da promene tok utakmice sami, oni individualno. Da. Tako da, jedan deo taktike se odnosi na ono što je njihova ekipa, ovo što sam rekao prethodno, a druga stvar je da ćemo morati da nađemo način i kako individualno da zaustavimo te njihove pojedince koji imaju zaista fenomenalan kvalitet. I ono što eto, mogu da kažem, a da je nešto uopšteno, ali ću na tome insistirati i sa momcima uz neke detalje koje sad ne mogu da otkrivam, ali da sve to moramo grupno i kolektivno da odbranimo, ne individualno, nego da probamo da neutrališemo i njihov individualni kvalitet našom grupnom i ekipnom strategijom i zajedničkim delovanjem na terenu. Da ne zalazimo zaista u detalje. Da, dobro, pratimo mi nekako na areni Dobika, Cigankova, Lunjina, Tresu Reala. Standardan je u posljednje vrijeme, tako da to je ono što ste rekli. Imaju u svim linijama ponekog ekstremno dobrog igrača, što je jako bitno za jedan tim. Nema sumnje da ćemo im ispremiti onako, kao što ste rekli, i timsku odbranu, ali i individualno. Pa mora dosta stvari da odradimo dobro, to je bez daljnjega. Preduslov prvi je da imam hladnu glavu od prvog do 90. minuta, ali morat ćemo da imamo trku na jednom zavidnom nivou, intenzitet trke na jednom zavidnom nivou, da bi mogli da sve ove taktičke zahteve koje ćemo mi imati kao ekipi, individualno i grupno, mogli da ispune, morat će da bude ozbiljna trka, bez toga je zaista nemoguće, ali mislim da i to u jednoj utakmici je moguće ostvariti zaista, pa čak i preko svojih mogućnosti. Mislim da će to biti moguće da sve to uradimo u 90 minuta. Možda je, pardon, onako nezahvalno pitanje, ali hoće li Baraž biti nekako prekretnica i za vas što se tiče selektorske pozicije? U slučaju nekog neuspjeha, spomenuli ste vi, malo čas meni se čini negdje na početku razgovora i određene situacije iz ovih kvalifikacija, da ste rizikovali svjesno, bez obzira ako bi došlo glavi, bili ste spremni na to. Hoće li eventualni možda neuspjeh u baražu, odnosno slučaj da se ne plasiramo na kraju, biti okidač da sjednete, razmislite o selektorskom mjestu? Ja zaista se nisam bavio uopšte u glavi tim stvarima, šta posle. Šta posle? Zaista. Može biti svašta. Svestan sam na kojim prostorima, ja sam rođen tu, odrastao sam i u kakvoj državi i kakav smo mi narod i šta sve možda se desi posle ovog baraža, ali zaista trudim se i trudio sam se da moj fokus bude na ovome što radim trenutno, a sad razmišljati o tome šta će biti posle, zaista niti imam energije, niti vremena, niti hoću da trošim energiju na te stvari. Posle utakmice će biti, ja sam sigurno nisam neko ko će da beži ni od odgovornosti, niti od krivice. Bez ikakvih problema, sigurno da se neću sakriti, čak mogu i unapred da kažem u slučaju negativnog rezultata da sam ja taj koji je najviše kriv i odgovoran, naravno, pre i više, u svakom slučaju, od svakog igrača, od bilo koga drugog, tako da nije to, to je najmanji problem. U ovom momentu zaista uopšte ne razmišljam o tome. Najbitnije je da probamo svi mi zajedno sa igračima, a prvenstveno igrači, da damo svoj maksimum na terenu pa da vidimo sa koliko je to dovoljno. Mnogi nekako smatraju da se reprezentaciji Bosne i Hercegovine onako crno piše kad se oproste Džeko i Pjanić i taj dio te generacije koja je otišla u Brazil, otišla na svjetsko prvenstvo. Jeste li vi tog stava i kako nekako vidite budućnost ove reprezentacije? Ne uopšte. Ne uopšte? Ne, ne. Kakva je budućnost? Može da bude odlična. Ali o tome ne bi pričao jer bi onda ispalo da sad nešto opet agitiram za samog sebe, ali generalno ima ovaj tim dovoljno kvaliteta, ima uz par, još bit će potrebno 4-5 novih igrača, da.
ali ih ima. I ovaj tim već ima okosnicu za narednih 6-7-8 godina, već ima dobru okosnicu. Koja, da, koja uz malo proširenje može da bude, na kraju krajeva imate periode, to sve reprezentacije, svi klubovi imaju periode u kojima imate vanserijske individualce koji se ne rađaju uvek, jer onda oni ne bi bili veliki da se stalno rađaju takvi, ali onda u tim drugim situacijama imate mogućnost možda čak više da kreirate tim i da insistirate na snazi tima umjesto na snazi individualnoj ili individualnom kvalitetu igrača koji imate. Tako da onda samo malo zarotirate stvari i opet budete možda i bolji i uspešniji nego kad ste imali velike igrače. To možda, možda je malo subjektivno mišljenje, ali evo, u trenutku kada možda karijera Edina Džeke polako nekako prilazi kraju, dešava se da Demirović pravi gol u Bundesligi. I Edin Džeko je napravio bum u Bundesligi, pa je napravio sve dalje. Nije to možda ni slučaj. Pa dobro, definitivno dosta ljudi će vam reći da se stvari nikad ne dešavaju u našim životima slučajno i da sve ima svoj razlog i smisao. U svakom slučaju je jako dobro, jako bitno da imamo nekoga ko igra na visokom nivou, igra zaista fenomenalno. Ja sam imao prilike i uživo da gledam Demirovića pre mjesec dana i zaista na stranu golovi koje postiže i špicevi žive od golova zaista, ali kvalitet igre koju on tamo prikazuje zaista na zavidnom nivou. Iznenađujuće čak i za mene u nekim delovima je bilo kvalitet njegove igre. Sazrio u potpunosti. Da, potpunosti, tako da on jeste jedan od i treba bude jedan od vođa ove ekipe u budućnosti. Iako ja ne volim da špicevi mnogo, ja sam bio špic, ali kad je došlo vreme da ja budem kapitan, ja sam se zapitao šta ne valja. Jer špicevi imaju svoj zadatak u ekipi, vođe treba budu neki drugi tamo iza koji su u poziciji da kreiraju samu igru, mi špicevi imamo svoj zadatak, ali jeste on jedan od onih koji treba da bude stup ove reprezentacije. Možda su onako naredna pitanja malo i nezgodna, ali vi ste i sami istakli da nema nezgodnih pitanja, pitanja na koja ne želite dati odgovor i nećete dati odgovor. Ali to su pitanja naših gledalaca koja su postavljali putem naših društvenih mreža. Pa, ima dosta interesantnih. Jedno od takvih je zašto nije pozvan Zolotić kad igra standardno u portugalskom prvenstvu. Pa ja sam, mi smo iskoristili prošli put mogućnosti, Zolotić je bio sa nama, međutim naša procena je da ovo što imamo ovdje je bolje. Odnosno, za ono što treba da igramo, mi mora da se odlučimo za profil igrača, da ne ponavljam. Ja zaista nemam ništa protiv bilo koga. Naprotiv, svaki igrač je dobro došao. Mi smo, ja sam svjesno prošli put izašao u susret nekim igračima i za to sam dobio kritike da ne moraju da dolaze, neki su bili povređeni, da iskoristimo to da probamo neke nove igrače na prethodnim utakmicama, svjestan da će to da nas košta rezultata, ali iskoristili smo taj period, provjerili šta smo mogli, jer ne možete ni na dve utakmice probati 28 igrača, možete probati 4-5 novih. I taj prostor i vrijeme koje smo imali tih par utakmica da probamo nešto, probali smo. Tako da ova odluka, ovaj spisak sad je rezultat onoga što smo mi vidjeli na tim utakmicama prethodnim. Bez da imamo protiv bilo kog igrača, bilo šta, bez obzira na individualno mišljenje, ljudi uvijek imaju malo različito mišljenje od selektora, ali jedino što mogu da kažem ljudima je da sam ja doveden da ja odlučujem. Ljudi imaju mogućnost tu da posle kritikuju moje odluke i da budu kivni ili da traže odgovornost od mene i krivicu, na to imaju pravo, ali ja moram da donesem odluke onako kako ja mislim da treba, onako kako mi pričaju neki drugi ljudi ili prave te predloge. Ja svaki dan dobijem 10 predloga novih za nove. Verujte mi na reč, svaki dan. I zaista dobar deo toga je onako dosta besmislen. I problem je što ja ne smijem da to odbacim tek tako. Ja moram da proverim ko je taj. Da pogledam svako to ime. I potroši se dosta vremena na to, jer
Nikako ne želim ni ja da propustimo nekog i da to za godinu dve dana bude, pa eto. Poslali smo, nudili smo, a vi niste. Znači, sve to zahteva ogromnu energiju i vrijeme koje mora potrošiti na sve te predloge. A rekao sam malo pre da se vrati na priču s početka, od 100 njih, jedan ili dva imaju kvalitet da igraju za bosansku reprezentaciju. Prosto je tako. Tako da nije to sve lako, zaista individualno ja mogu da pričam, zaista Zolotić je fenomenalan momak, dobar igrač, ali ovo što mislim da smo zvali i u ovom momentu bolje, za ono što nama treba. Nemam ništa zaista negativno za momka. Naredno pitanje je Stevanović. Šta je sa njegovim pozivom? Pa ja sam rekao da će biti nekih promjena, da prosto u skladu sa onim što mi vidimo da treba da igramo, ćemo se opredeliti za grupu igrača, za igrače za koje mislimo da mogu da nam donesu. Neki, nažalost, neće više biti tu i to je isto proces koji, opet ponavljam, ništa protiv, nema tu nikakve individualne ili subjektivnih odluka. Sve odluke koje sam doneo zajedno sa stručnim štabom su samo bile u funkciji onoga što mi mislimo da je najbolje za tim. Naravno da će neki igrači da budu negde oštećeni, ako mogu tako da kažem, ili da budu i nezadovoljni i ljuti, to sve mogu da razumem i prihvatam na sebe da to može da bude tako i može da bude i s pravom, ali ja moram da donosim odluke. Esmir Bajraktarević, je li vam poznato to ime? Mislim da još niko mi nije poslao to ime. Esmir Bajraktarević, dečko koji je jako, jako mlad, nastupao u MLS-u, trenutno važi za možda i najvećeg talenta u MLS-u, jednog od najvećih sasvim sigurno. Nemam zaista saznanja, ali evo, pošto ste mi sad rekli, sigurno ću provjeriti. Ovo je bilo jedno od pitanja, zna li selektor ko je Esmir Bajraktarević? Ne, zaista ne znam, nemam šta da se od dosta imena, to nisam dobio do sad ni od koga. Moram da priznam da MLS vrlo malo gledam. Sad i u prethodnih godina zaista vrlo, vrlo malo, vrlo retko. Teško da mogu da ja sedem da gledam utakmicu MLS-a. Meni to još uvijek je priča jedna koja je... Da ne pričam sad ništa... Zbog Mesija i zbog svega. Da, ali kvalitet i neke stvari tamo mi onako ne pašu baš, pa onda... Da, tako da zaista nemam. Ja prvo nisam imao toliko veliko interesovanje za samu ligu, onda niko mi nije poslao ovaj. Ali, provjerit ćemo. Pitanje onako koje je bilo aktuelno proteklih dana poprilično mnogo. Petar Sučić, šta se dešavalo u tom slučaju? O toj temi ću malo više, ako bude prostora i vremena i zavisno i od svega šta će se izdešavati posle baraža, ali ono što mogu da kažem je da je to klasičan primer trgovine. Pa čak negde delom i ucene. Ja sam pre par meseci kada sam shvatio da neki ljudi trguju oko toga i onako. Ja sam rekao da mislim da od toga treba da dignemo ruke i ispostavilo se da sam bio u pravu na kraju. Jer ta priča je trajala dugo i pre mene, pre nego što sam ja postao selektor, ta priča traje oko tih pregovora i priča. Tako da i trajala je jedan određeni period. Ja sam bio uključen delom u tu priču, dobio sam informacije i na osnovu informacija koje sam dobio, rekao sam u jednom momentu, slagaću vas pre par meseci, da mislim da nema ništa od toga i da nas neko laže. I da je to čista trgovina. Vreme je pokazalo da je to istina i to je ono malo pre što sam pričao, da moraju da postoje crvene linije i mora da postoji moment u kom mi kao savez treba kažemo ne, ne treba trenutno. Nema preklinjanja, nema moljenja. Apsolutno kogod da je. Apsolutno kogod da je. I mislim da savez, evo ja ću bez dogovora nekog prethodnog sa čelnicima saveza i direktorima da kažem da je ovo egzaktan primer. Da ne treba da trgujemo ni sa kim i da ne treba nikom da dozvolimo da nas ucenjuje. Pa neka je on sigurno definitivno kvalitet za bosansku reprezentaciju i sigurno bi nam doneo određene stvari, ali ako će to uraditi u pomoć trgovine i ucena, ne treba nam.
on, niti bilo koji takav. I bilo kakvi ljudi, bilo koji menadžeri koji vide svoj neki interes i čar u celoj u tim pričama, takve priče moraju da se odstrane. Evo, to sad govorim bez da sam se konsultovao sa svima, možda će se ljudi malo ljutiti iz Saveza, ali ja ne mogu drugačije da gledam na stvari. Dresa državni grbo mora bude svetinja i tako moraju drugi da ga gledaju ako hoće da ga nose. Znate koja je pozadina nekako te priče? Mala smo država, nemamo mi talenata na izvoz, pa bi trebali kao da budemo popustljivi, da molimo, ali jako mi se sviđa. Slažem se da se mora uraditi, to sam rekao, sve da bi se došlo do igrača. Ali i dalje mora da postoji crvene linije. Doći će neki momak koji je manje kvalitetan od njega, ali će da igra srcem i daće više za tim. Vrlo je prosto. Vevin Liga Bosne i Hercegovine, koliko pratite sve ono što se dešava evo, u šampionatu BiH? Pa fudbalski pratim sad. U zadnje vreme smo bili prisiljeni da pratimo i neke druge stvari. Tako. Ima svega. Ima svega? Da. Da li zanimljivih igrača? Ima uvek. I tu je jedan rezervoar. Malo pre sam rekao rečenicu. Na koji ću se sad nadovezati. U nedostatku kvaliteta višeg, izaberite manji, ali onaj koji će vam dati na terenu voljni moment, požrtvovanje, spremnost da se žrtvujete, spremnost da date svoj maksimum, da idete preko, pa ćete dobiti isto. E, taj rezervoar je ovde. I ja sam ga malo zapostavio. Nisam svesno, nisam namerno, svesno sam za ga zbog baraža, ali u onoj priči od septembra, od nekog novog ciklusa, tih 5, 6, 7 igrača novih koji nam trebaju, možda ćemo 2, 3 naći napolju, ali 3, 4, 5 treba odavde da budu momci koji će imati to. Koji će sigurno imati motivi jer su tu i treba da izađu negde i da... Sjećam, i oni, izađu i da oni ostvare sebe i da idu napolje, da zarade novac, ali može onda tim reprezentacija da bude njima pomoć da izađu napolje, a da oni imaju motiv koji je duplo, troduplo veći od nekih momaka koji su već napolju, koji su već onako lagodni i komotni u onom ekonomskom smislu. Tako da je ta domaća liga sigurno može da generiše određeni broj igrača koji mogu da budu u narednom periodu deo tima. Koliko ima skauta generalno, evo, reprezentacija i kako izgleda taj dio, kako vi dobijate ta imena? Koliko ljudi imamo na terenu operativaca, što bi se rekli? Imate li tu informaciju? Ima dosta ljudi koji su negde saradnici Saveza, ali to ne znači da se ljudi libe da pošalju bez obzira da li imaju nekakvu vezu sa Savezom. Razni ljudi šalju predloge za igrače. Tako da su to sigurno, bar ja ovo moje iskustvo prethodnih 7-8 meseci, desetine ljudi od kojih sam ja dobio, ne znam, pola njih niti sam poznao pre, ne znam ni odakle i moj broj, ali eto, dobijam te predloge, dobijam predloge za razne igrače i dobro. To sve, kažem ponovo, jeste malo teško s obzirom da morate posvetiti pažnju svakom tom imenu, ali je dobro da ima mnogo ljudi koji se bavim tim stvarima. Ja moram kažem da, neću sad imenovati, ali neću imati problem ni u nekom budućem periodu i da kažem ako budem tu. Ima ljudi koji nemaju veze sa Savezom, par njih koji su me oduševili svojim odnosom i načinom na koji razmišljaju, željom da pomognu prosto nacionalnom timu bez ikakvog interesa, bez ičega, nego prosto su ljudi koji vole ovaj tim i koji zaista iskreno žele da pomognu, a nisu ni fudbalski radnici, niti su deo Saveza. Vladan Kovačević, čini se da neće moći igrati za Srbiju, najvjerovatnije. Hoće li biti ponovo na radaru i ponovo interesantan? O tom potom, zaista. Pričao sam sa nekim ljudima oko, dosta i tu bilo priče. Mada ne mogu da kažem da je ista priča kao ova prethodna, ali ne bi sad o detaljima. Ne bi sad o detaljima. Prije nego što onako igrači izađu na teren protiv Ukrajine, to je utakmica baraža, šta je ono što ćete im posljednje reći?
pred sami izlazak iz slačionice. Ostavit ćete to? Ne. To poslednje, generalno do sad čekam zadnji dan. Taj poslednji sat i doći će mi na osnovu svega šta je to poslednje što ću da im kažem. Mogu da vam kažem jednu suštinu onoga što je suština ovog baraža koji momci moraju da znaju. To što su propustili u prethodnim kvalifikacijama, ja sam i kad sam došao, ako sećate, rekao moramo od tog momenta da počnemo da radimo na baražu. Pa smo ove prethodne utakmice odigrali i neki momci u nekim delovima nisu davali maksimum. Neki nisu ni bili tu. I sve su to stvari koje mogu da nas koštaju na ovom baražu. I momci moraju da budu svesni da to što sad hoće i hteće, imaće veliki motiv, moraće da istrpe i 30% više stvari u ovih 90 i 180 minuta ako žele na evropsko prvenstvo. Jer sve ovo što su propustili u prethodnim utakmicama, to će doći na naplatu sad. I moraju da daju svoj maksimum za ovo što je sad i moraju da plate kamatu za prethodni period. To je suština ako hoćemo da pobedimo. Hoćemo li pobijediti? Ja nisam prorok. Čak ne bi ni voleo jer bi, mislim da bi bio život dosadan i monoton. Da znamo sve o napredne, bi bilo zaista lepo. Ali eto, ponovit ću još jednom, moramo da damo sve od sebe, to dugujemo svima. Naravno, dobro je sve. Hvala vam puno za ovaj razgovor. Bi onako na kraju samo, kako se vi osjećate kao selektor države u kojoj ste rođeni, počeo igrački put ovdje, krenuo dalje, znamo šta ste sve prošli u svojoj karijeri, spomenuo sam i to Euro na kojem ste igrali kao igrač. I evo sada, ja se fenomenalno osjećam, ne bi dalje dužio. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, bio je to Savo Milošević, trener, odnosno selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine. Poželimo našoj reprezentaciji mnogo sreće i da se plasiramo na Euro, ali prvo Ukrajina da se apsolvira, pa onda dalje da čekamo protivnika.